Bolest vinove loze, zlatasto žutilo, primećena je i u vinogradima u Pirotskom kraju. Kada su u avgustu simptomi primetni svakom, kasno je za preventivne mere delovanja, ali nada za očuvanje čokota postoji ukoliko se simptomi uoče početkom proleća. Sad s proleća praktično pupoljci ovaj, da kažem, kasne sa kretanjem ili ovaj čak uopšte ne kreću. Internodije su skraćene na lastarima. Lastari su, ovaj, da kažem, kao guma, jednostavno poležu po zemlji. Ne mogu da odrvene, praktično u toku zime oni stradaju, izmrznu jednostavno. Na lišću je karakterističan simptom, pa se i zove zlatasto žutilo vinove loze, zato što na belim sortama lišće dobije tu zlatnu boju, žutu boju, a na crnim sortama ona dobija boju jarko crvene boje, ljubičaste. Ova bolest vinove loze prenosi se sadnim materijalom, a za to je zaslužan i insekt cikada, kažu stručnjaci. Kao mera prevencije za suzbijanje širenja zlatastog žutila preporučuje se dvostruko prskanje protiv cikade u junu. Ukoliko se simptomi prošire, zaraženom čokotu, narodski rečeno, pomoći nema. Ako je sadnica zaražena, simptomi se mogu pojaviti i posle nekoliko godina. Mi imamo prilike da nam dolaze ljudi da se žale da se vinogradi suše, da nemaju praktično ni roda, eto, to je to otprilike. Mi smo imali prošle godine, uzeli smo 40 uzoraka, poljoprivredna stručna služba je uzela 40 uzoraka, 10 uzoraka na teritoriji Bele Palanke, od tih 10 uzoraka 9 su bili pozitivni na bolest, a 30 uzoraka koji su uzeti ovde u Pirotu, ja mislim da je 21 bio pozitivan, što znači da je već alarmantno, što se kaže, ono već bi trebalo da kažem da se nekako deluje. Mislim da je već kasno, kažem, jednom zaražen čokot je zaražen i tu nema ništa od tretiranja nekog, nego jednostavno samo vađenje tog čokota. Ako pak dođe do toga da se čokot zbog ove bolesti izvadi, poželjno je i čišćenje zemljišta pored ukoliko se radi o zapuštenom vinogradu, jer su i takva zemljišta stanište insekta koji prenosi zlatasto žutilo. Stručnjaci naglašavaju da poljoprivrednici koriste i kupuju samo sadnice vinove loze sa deklaracijom, a neophodno je, kažu, osim tretiranja protiv cikade i tretiranje sadnica mineralnim uljima.